Da strong. Long. Ohoho. To ite kilo. Šta će ovaj teroristi? Znao sam. Osjećujem ti sada ovu rundu. Siguran. Vidi ga je bacio pištolj, tako kupio kao digl. A digl koliko su slabo metka, ja ću predili pobijem se ovaj jedan malo. Digl mnogo bolje, normalno. Gledaj šta ste majkom mjerom. Ja ukradem i kako bi ti sad prosto, pa nemaš pojma. Dobro. No ja izrazim odjednom i vi sedmorica došli ovako ispred mene. Šta da radimo? Lele, prebacili mi ove glupe. Sad ja moram... Ja. Idemo Tu treba da se zave samo. Bar da te neću ubijem više. Nema lepe. Ti idem ubije. Lele, šta ih je kožni film radi? Ostuče plavi. Ostoje glupova jadno. Ovo pogodim u plavu. Gledaj, kako me prostor da... Jel ima ovo negdje? Jel ima? Pa ima će gledati te prostor. Kako, znači s jednim metkom, cuf. Šta radiš to? Ili rani šalta. Vidim. Ja majku ti jem čitrstvu. Idemo sad se pobijemo. Ja, kako je glupo jadni, znači... Svaki mjesec akcije besplatni, kako mogu da budu besplatni serveri? Ga se plaći. Besplatni server i cena po dogovoru. Nudi najpovoljnije usluge, čišćenja, proseda, dvoseda, cena po dogovoru. I čisti ono što je kuća se rada. Laki, vidi go je, laki je, samo flaši rakije. Ovaj AFK u bazu nikogo ne provoljuje. Gledaj sad, ovaj u bazu i ovaj se svuda nešto kanjuje. Lele, ne mogu da verujem, lele. Ja sam moram na priluka. Ovaj sigurno vas prošao se nakon nije neka bara nešto. I posmatra. No me ne defizuje. Će eksplodira garant. Oooooooo. Takav rekao no me ne defizuje bombu. Budala. Evo ga, to je taj drug killer. Koja je fora s 1 na 3? Pa fora da smo bili bolji pa ne može mnogo da budu nas. Štekaru jedno. Kako je lepo pravo pisi. Lele su 34 milini. 21 health. Ko žuti mravi ga, no. Odmah mene, brate, čini me ne prije mene. Proverio sam, mrtav sam. Ja sam imam na prvi tirada. Evo, dopila je laki.